Pozdrav društvo, šta ima, šta se radi, kako život, žena, djeca, ovo ono. Ovako, ovaj video će da bude veoma kratak. Želim samo da se zahvalim na 150 subscribera i onaj moj prvi video o Total Waru Makedonci, on je dostigao preko 1000 pregleda, tako da svaka se baš vam hvala na tome. Želim da vam poželim srećne praznike, ko slavi Novu godinu, Božić itd. Lijepo se provedite, puno sreće, zdravlja, veselja i uspjeha i želim da vam kažem da će da bude mnogo videa, mnogo igara. Očekujte to od preko sutra. Znači, ja sam malo bio na nekoj pauzi, na odmoru i obavezama, tako da od prekosutra možete očekivati nešto. U komentarima dole postavite šta biste volili najviše da vidite, možda neke kampanje ili nešto, ne znam, imamo neke druge igre. Znači, koga šta zanima neka postavi u komentarima, ili ako ima neka pitanja slobodno komentare postavite. I u suštini to je to, to je samo što sam želeo da vam kažem, da vam se zahvalim, hvala vam još jednom svima. Samo tako nastavite, čujemo se i vidimo uskoro. Pozdrav!